Gledajte televiziju N1, dobro večer. Sudeći po konačnoj odluci o bojkotu predstojećih izbora od strane Saveza za Srbiju, razgovori vlasti i opozicije nisu doneli najvažniji rezultat. O izborima bez ključnih partija, opozicije, o najavljenim kadrovskim promjenama u SNS-u, stanju u medijima večeras, razgovaram sa poslanikom i članom glavnog odbora SNS-a Vladimirom Đukanovićem. Gospodine Đukanoviću, dobro večer, hvala na tome što ste večeras sa gledalcima televizije N1. Hvala vam što je pozvali, pomaže Bog i dobro večer. Nadam se da nećete ustati posle prvog pitanja koje imam za vas. Da rešimo jednu malu enigmu, obraćajući se opoziciji i nekim medijima nakon vašeg teksta u Blicu, kada ste napisali da suspendujete sve svoje aktivnosti u Srpskoj naprednoj stranci dok se ona ne pročisti. Rekli ste, gospodo, neću da vam dam izjavu kada biste mi rekli ili ćeš dati izjavu N1 ili ćemo te streljati. Ja bih odabrao streljanje. Koliko vidim, niste otišli na streljanje, drago mi je zbog toga. Kakav je problem sa N1? Kako nisam došao u vašu emisiju, to je kogod da ste na streljanje došli, tako da, ali kako god, došao sam da razgovaramo. Na kraju krajeva, opcija koju vi često favorizujete ovde tvrdi da postoje tenzije u društvu, pa evo došli smo da relaksiramo te tenzije. Mi želimo da razgovaramo, da diskutujemo, prema tome ne vidim razloga zbog čega ne bi bio ovde i da porazgovaram. Tako da izvolite. Pa dobro, evo sad pominjete favorizovanje pojedinih opcija. Ja bih imao šta da vam kažem, ali nije moje da o tome večeras govorim. Ali ste u ovom obraćanju pomenuli... Ali samo sad da vas pitam šta je lošo u tom i ako favorizujete, to je vaše pravo, imate pravo da navijete za koga. Pa ja mislim da ne favorizujemo, zbog toga vam to govorim. Ali ja kažem, ne vidim što se pravdate, ja mislim da je to čak sasvim okej. Ja se ne pravdam, samo vam kažem šta mislim. Sasvim je okej da favorizujete nekog, to je vaše pravo, tako da ne vidim ništa sporno u tome i ne mislim da se to čak kosi sa nekim nezavisnim novinarstvom, slobodno favorizujte koga god želite, vaše pravo to. Dobro, rekli ste da se od jedan puta neki razni obradovali tim najavljenim čistkama u SNS-u, pa ste pomenuli N1, baš me zanima kako smo se mi to radovali. Ja pomenju vas da ste vi obradovali. Da, rekli ste u vašem postu, da. Pa ne znam sada. Gledao danas, razni su se radovali Soroševci, evo na primjer N1. Ja nisam vas tu nigde spomenuo, ali... A jeste, gospodine Đukanović, gledao sam video. Ja vam kažem, nisam vas spominjao, ali sad ne znam, ako ste se obradovali, možda bi vi trebali nama da kažete zbog čega ste se obradovali. Ali, kako god, ja prvo ne volim te termin čistke, a posebno ne volim to kad neko mene stavi u neku ulogu, a vidim da su neki to radili, kao da sam sad neki Lavrenti Berija, otprilike Srpske napredne stranke, to su besmislice. Ja sam samo uradio nešto što sam smatrao u tom momentu ispravno, što sam osjećao i što, pravo da vam kažem, i dan danas smatram, i a to je da upravo ono što je nekada predsednik naše stranke govorio, a to je da se stranka ne sme da nas se pretvori u preduzeće, ja sam upravo apel onog običnog članstva na neki način uputio i kroz to svoje suspendovanje tada aktivnosti nekako preneo taj glas čitavo javnosti i drago mi da je predsednik stranke to uvažio. Ko su mangupi u vašim redovima? Sad vidite da vam ja nešto kažem, znate, čak i kad se svađate sa komšijom, gledate, to ne ide u javnosti. Tako da, ko su u našim redovima mangupi, nemojte se ljutiti, ali stvarno ne bi ovde tome govorio. Postoje naše stranački organi, pa prema tome tamo ćemo da tome pričamo. A znate kako, ja sam na tom glavnom odboru doživeo nešto što, verujem da nikada nikom se to nije dogodilo. U momentu kada sam se javio za reč i kada je predsednik stranke prozvao moje prezime, moram priznati, stvarno sam ostao zatečen. Krenuo sam ka govornici i 4000 ljudi je ustalo i neverovatan aplauz je dalo. Ja im se zaista zahvaljujem. Ja nikada tako nešto nisam doživao. Nikada u životu tako tremu nisam imao. Jedva sam održao taj govor. Hvala tim ljudima koji su razumeli šta sam ono govorio, što su shvatili nekako moju iskrenost. I hvala predsedniku stranke, pre svega, koji je razumeo šta članstvo želi. I to je ono što je ključno. Hvala mu i na onim lepim rečima koje mi tada uputio u tom momentu. Ali mislim da je taj aplauz dosta toga pokazao. Dobro, ali to, znate sami, to može da bude samo čist populizam i demagogija. Ja moram da vas podsjetim da je... Ne, govorimo o najavi promjena u stranci, a ta ideja je dobila aplauz, pretpostavljam ne vi lično. Najviše je dobilo to što sam se ja založio da pre svega mladi ljudi, imamo ih u našoj stranci puno, u mnogim opštinskim odborima imamo ih ogroman broj, obrazovanih sa završenim fakultetima,
tavore, zato što neretko mnogi predsjednici opštinskih odbora ne vole konkurenciju. To je svuda u svim strankama, nismo mi jedinstveni po tom pitanju, to se uvijek dešavalo. E vidite, ja sam najviše ustao zbog njih, jer znam koliko vrede i znam koliko mogu kao neka nova sveža krv da nam doprinesu, tako da za njih sam pre svega želao da se borim. A da li će to, ja vas to pitam, da li će to ostati mrtvo slovo na papiru, jer predsjednik SNS je više puta najavljivao, dozvolite mi samo da postavim pitanje, više puta najavljivao promjenu u stranci, nikad do njih nije došlo. SNS je trenutno neodričan i, tako kažem, mislim da nije prejaka reč ni osvedočenih nasilnika poput predsjednika iz Brusa, Grocke. Kog predsjednika iz Brusa? A ja, Milutina Jeličića, Jutke. A ja se izvinjam, on je do 2017. bio u jednoj partiji koja je članica Saveza za Srbiju. Dobro, ja govorim sad o SNS-u, pa on je sad član SNS-a. Pa znam, ali čudi me da tad ga niste prozivali da je nasilnik. Pa što je tad bio... je bio optužen za seksualno uznemiravanje. Pa pitanje, ajde sad pustimo sud da kaže šta ima, što se tiče njega, on je kod nas. Ja vam treba sud, pored svih onih javnih dokaze i činjenica koje su... On zaista, gospodine Đukanović... Pa biste linčovali ovako nekog bez suda? Ne. Pa ja vas samo pitam, je li vam to indikativno ili vam nije indikativno? Pa da li indikativno ili indikativno, ja mogu da imam neki lični sud o nečemu, ali znate, sud je taj koji će doneti odluku konačno da li je on kriv ili nije kriv. Ima, postoji protiv njega optužnica. Kako predsjednik na preskonferencijama odlučuje ko je kriv, ko nije kriv? Ne odlučuje se ko je kriv, ko nije kriv. Tako. Odlučuje, vi možete da date... On imenuje krivce, najveće narkodilere, je li tako? Mogu li, ako mi dozvolite, može, znači vi imate pravo da u političkoj borbi upotrebite nekada teške reči. I to se dešava. A znate, sud je taj koji će u ovom konkretnom slučaju, vi sad tražite od mene dok traje sudski postupak da ja presuđujem čovjeku. To jednostavno ne ide. Dakle, tako da nemojte to procesi, da radite. Ali je činjenica da je on 2017... Dragomir Simonović bio u zatvoru 4 mjeseca. Nije bio u zatvoru, bio pritvor. Pritvor, da. Pa čekajte, kako onda bio u zatvoru? Nije isto pritvor. Pravnik ste, znači nije isto pritvor i zatvor. Znači on je bio u pritvoru, vidjet ćemo da li je kriv. Molim lepo da se... A imate sporazumno priznanje krivice između... Ali on to nije. On to nije. Ajde da postavimo ovu stvar ovako, da ne ulazimo u pravne stvari vi i ja, možda ih neće svi razumeti. Vi verujete da sve ono što se desilo, recimo, sa tom dvojicom ili, ne znam, sa... Naprimer, ne verujem ništa, nemam pojma što se desilo, iskreno. Pratio sam u medijima kao i svi. Pa ja vam lepo kažem, znači, pratio sam u medijima kao i svi. Prema tome, na sudu je, ja se izvinjavam, gospodin Simonović je čak bio, evo, u pritvoru, koliko, 40 dana, čini mi se da je bio. Nemojte da mislim, jel tako? Pa eto, vidite, a... U nekim drugim slučajima neki se pusti iz pritvora. Pa tad ne kažete da li je neko... Evo recimo za ovog gospodu iz Direct Media nisam siguran da biste rekli ovaj tek tako da bi trebalo da se zadrži u pritvoru. Zanim biste rekli da su odmah nevini. A ja kad bi recimo rekao... Isto dana je pušteno pa strane tužilaca. Pa ne, a ja neću čak da kažem ni da su krivi ni da su nevini. Zato što se vodi neki postupak. Prema tome držimo se toga i to je to. Dobro. Da li... su primjer za ovu priču, recimo, ljudi s kojima se vi, između ostalog, slikate, koji godinama izbjegavaju pozive za sudske postupke. Ko? Pa evo, na primjer, Zoran Milović Zelja, čovjek koga je tužilaštvo pokušava 3 godine da nađe, kako, ali ne zato razumem, prisustuje... Ko je tužilaštvo ga pokušava da nađe? Pokušava tužilaštvo da ga sasluša zbog zašto? Sumnje za batinanje i kidnapovanje u mestu Vrbas na izborima iz 2014. Gde je to tužilaštvo pokušava? Dajte, molim vas, prvi put čujem za tako nešto. Da, mi smo pravili priču o tome, verujte mi da, da je ovo tačno. Da li ste pravili priču, ja vas sad pitan gde je to tužilaštvo, ja nemam pojma ni da je uopšte pokrenuto, da je krivična prijava podneta, ne da je tužilaštvo traži, prvi put čujem to od vas, što se tiče njega, ja ga... I mi ne verujete? Da li verujem i ne verujem, volio bi da vidim to. Znači, iskreno, nisam imao prilike da vidim, nisam upućen u to, tako da, drage volje bi vam to prokomentarisuo, a čovek se svuda kreće po Srbiji, prema to je mogu uvijek da ga nađu, ne vidim nijedan razlog zbog čega... Pa nisam siguran da ne mogu. Ma nisam siguran da ne mogu. Ali što se njega lično tiče sad, ja njega poznajem dugi niz godina, nemam uopšte problem, kažem otvorno, bio mi na svadbi čak. Znači, i bio mi Zvonko Veselinović čak na svadbi. I uopšte nemam problem to da kažete, ljude poznajem. Da li su oni krivi nešto ili ne? Molim lepo, tu su nadležni organi, neke idu u zatvor ako su krivi, to je to. Znači, ja tu uopšte nemam ni po babu, ni po stričima. Da mi je rođeni otac, rođeni brat, ako je kriv za nešto, mora da idu u zatvor. Dobro, ali ajte da vas pitam onda ovako. Kako smo na preskonferenciji predsjednika SNS-a i Srbije, gospodina Vučića, saznali da je
Na primjer, Dragoslav Kosumajac, najveći narkodiler u Srbiji. Čovjek je postao oslobođen, inače, i za optužbe oko droge, i za optužbe oko onog placa. A meni je drago da dakle, vi se stavljate, meni je drago da vi stavljate u njegovu odbranu, nemam ništa protiv, ali... Stavljam se u odbranu svaku čovjeka pa, koji je nepravedno osuđen u napred, kao i vi malo čas. Ja se slažem, evo, u redu, ako je gospodin Kosumajac nepravedno osuđen u napred. Jeste, da, pravosnažno je se nepravedno. Ja verujem da je to jedan divan čovjek i... Ma ne govorimo o tome da li je neko divan, nemojte sad izvrćite. Ne, ja kažem, znači, verujem da je on divan čovjek i ja, evo, zaista, ako mogu da se izvinim što je neko rekao za njega to što je rekao. Radi se o tome da predsjednik Srbije ja sam mislio da biste branili neku političku ličnost, ali baš nađo ste njega, ali kako god vi kažete, ako vam je, pa bitno je, ali u svakom slučaju u redu, evo, izvinjamo se gospodinu, izvinjamo se gospodinu Kosmajcu, što je to uopšte neko posumnjao za njega, što je uopšte posumnjao neko za njega, inače on čovjek se time ne bavi uopšte, tako da. Znate vi odlično šta ja želim da vas pitam, dozvolite mi da završim pitanje. Dakle, ovdje se ne radi o Kosmajcu, radi se o tome da predsjednik Srbije odlučuje ko je kriv. Ako nije kriv i unapred osuđuje ljude sa ovakvim kvalifikacijama. Evo, gospodin Kosmajac nije kriv, on je sjajan. Pa nije kriv, ne treba vi to da kažete, sud je rekao. Pa sud je rekao, evo, slaže se, u redu. Ne znam šta bi vam rekao dalje, okej. Pretpostavljam da je predsjednik Republike tu onda strašno sad pogrešio. Dobro, gospodin Đukanović. Kako se to stvar sa, ajte kad smo već kod promjena unutar SNS-a sa koalicijnim partnerima, vi ste ih nazvali prilepcima, ako se ne varam u jednom od vaših tekstova. Ne sve, neke jesu. Ko su prilepci? Sami su oni prepoznali što se, ja sam njih pre svega prozvao iz nekog drugog razloga. Taj razlog se tiče toga da, znate, kada neko napada i Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, njih nema nigde. Nema ni nekih ljudi iz SNS-a, neves uopšte. Trljaju ruke sa strane, posmatraju, tako nema, a drugi treba otprilike da poginu za njih. Ja sam tu čak bio, recimo, konkretno kod partije gospodine Ljajića, vrlo bio iskren. Oni imaju jednog poslanika, gospodina Marinkovića, koji je vrlo korektan, uvek iskoči i želi da se brani i želi nas da brani i hvala mu na tome. Ali što se tiče njegove partije gospodina Ljajića, to je... Da ne ulazim dalje zaista u to kako se oni ponašaju. Ima tu još nekih od ovog Pupsa, pa i ova partija od gospodina Popovića. Mislim, najiskrenije ponekad se zapitam čemu nam služe, ali okej. To je moj stav. Znači, ja govorim lično u moje ime. Ne govorim u ime Srpske napredne stranke. U ovoj situaciji govorim o onome što ja vidim i kako se oni ponašaju. Tako da, izvinite što ga ovako otvoreno iznosim. Da, je li Aleksandar Vulin prilepak i partija? Pa gospodin Vulin... Uvek se javi i između ostalog i brani i svoje ministarstvo. Mi smo imali situaciju, ja ću iskreno sa gospodinom Ljajićem, da svoj zakon nije branio čak u Skupštini. Pa ja sam već njega branio od optužbi da je narkodiler. Ja se izvinjam, nek se malo brani sam. Znate, tada u tom momentu, a to je već proteklo 3,5 godine, nije se ni jednom setio do tada ništa da kaže odbranu gospodina Ljajića. Jeste zato onda vi ćutali? Ja nisam ćutao, tad nisam ni bio na sednici kad se to dogodilo, ali iskreno, da vam pravo kažem, ćutao bih. Ne biste ga branili od optužbi Vojislava Šešelja da je najveći narkodiler u Srbiji? Ne, ćutao bih, naravno. Pa ćutao bih, zaista bih ćutao, zato što se nisu setili da tada ni jednom da stanu u našu odbranu. I što bi se sad tu javio? Nek sam reši to što ima sa gospodinom Šešeljom, ako ima, tako da... Njihov problem. Dobro. Ne mogu da propustim da vas ne pitam. Šta generiše vaše očigledne antipatije prema ministarki Zorani Mihajlović? Ništa. Jeste ona vaša koleginica iz SNS-a? Ništa, ona koja je sjajna, super izgleda. Lepo je stoji šlem i sve živo, tako da nemam ništa protiv. Ne znam šta... Pa imate, da. Pa ne imam ja ništa protiv. U njoj je vrlo ružno. Ne, ja nisam... 2 godine usta nisam uzim. Nisam uopšte pomenuo. E sad, to je očigledno ostalo nešto još od ranije, tako da... Mislim da je 2 godine. 1,5 dana, 2 godine, koliko godine. Nije ni važno, ali neka je, radi, putevi se prave, radi svoj posao i to je to. Dakle, nemate više problem sa njom? Sa kim? Ili imate problem nešto da pričate? Nikad nisam imao. Imala je očigledno ona sama, ali to je drugo nešto. U redu. Evo, juče je završen 5. okrugli sto vlasti i opozicije. Ja sam već rekao, Savez za Srbiju je već doneo odluku da će predstojeće izbore bojkotovati i obrazložio... Pa oni su doneli odluku, da. Ko je donao odluku? Doneli su 3 najjače partije Saveza za Srbiju. Pa znači nije Savez za Srbiju, nego 3 partije u Savezu. 3 najjače stranke su donele.
Pa kako znate ko je najjači? To ja bih volio da vas pitao. Pa pošto oni imaju, ja ne znam, Đilasova partija se nekad izmerila u procentualno koliko je ona to jaka. Tako da mi nije jasno kako znate... Pa merio se on lično. A on lično, znači on je partija? Ne, nego je bio na direktnim izborima za gradonačelnika na kojima je pobedio. Ako si ja dobro sećam, sad moguće da me sećanje ne drži. Ja koliko znam, 2014. je drastično izgubio. A izgubio čini mi se i... Ja govorim o onima na kojima je pobedio, gospodin Đukanoviću. Nije pobedio ni na jednima direktno. Jeste sigurni? Siguran sam. Pobedio je Bogdanović za... čini mi se 2 ili 3%. A Đilas nije nijedno pobedio direktno, pobedio uvijek uz nekakve koalicije koje posle sklapao, a inače nije pobedio nigde direktno. Dobro, evo, nek ostane ovako da su neke partije među najjačima da se ogradimo u Savezu za Srbiju već dale odluku o bojkotu, jer su razumele, kako su i same saopštile, da nema šanse da se ništa promeni. Juče sam slušao na vašoj televiziji Boška Obradovića koji kaže oni bi da bojkotuju, ali onda posle kaže da i ne bi da bojkotuju, nego ako se ne promene uslovi, iskreno da budem, to više ne može niko da pohvata, ali da li će oni da bojkotuju, pravom kažem, baš nas brika. Znači, njihova je stvar, neka bojkotuju. Boško Obradović je juče izjavio da bojkot postoji da bi se došlo do fer izbora, to je tačno. Super, samo neka nastave. Njihova je pravo da bojkotuju, tako da ako žele da bojkotuju, šta da im radimo, mislim. Postoje nekakvi zahtjevi, ne samo političkih partija i građana koje oni predstavljaju, već i nevladinih organizacija. I sada, pravo da vam kažem, vi ste učestvovali na jednom od tih okruglih stolova. Ja učestvovao sam svim. A ste na svim bili? Na svim. Neću možda biti 19. iz privatnih nekih razloga, ali ne, čini mi se posljednjeg još jedan. A do sad sam bio na svim. Pa ima oni koji smatraju da ste vi na te razgovore poslati da se upravo da ne bi uspeli, ni na koji način, da ne bi ni jedan zahtjev. Da. Na remi, nijedan zahtjev bio prihvaćen. Ko to kaže? Ima, da, imate te tezu. Pa vi ste lično potvrdili kad ste izašli sa drugog okruglog stola, ako se nećem. Nisam ništa potvrdio, nisam dao ni jednu jedinu izjavu, ni jednom, kada sam izlazio. Nemojte, molim vas, gospodin Đukanoviću. Ja nisam dao medijima ni jednu... Rekli ste da ćete lično preporučiti Aleksandru Vučiću da im ne ispuni ni jedan zahtjev. Eto, to ste vi rekli. Pa ja se izvinjam, to pričam i pre nego što su počeli. Zato što to nisu... Zato vam kažem, zato su ljudi kao neko koje postoje. Pa nije tačno. Ne da se dođe do rezultata. Nije tačno, gospodine Ćosiću, nije tačno. Mešate babe i žabe. Ja ću vam sad to lepo objasniti. 42 takozvana zahteva, navodno stručnog... Nisu takozvani, zahtevi su... Navodno stručnog tima. Da, postoje stručni tim. Ne znam kojim je dao licencu da su stručnici. Ne znam da su idali u naučnoj... Znate ljude koji su bili u toj ekipi? Pa pravo da vam kažem, vidim... To su profesori univerziteta, gospodin Đukanović. Koji profesori univerziteta? Čedomir Čupić, Snježana Milivojević. Volio bih da vidim u izbornom procesu, u izbornom zakonodavstvu, bilo čemu su dali negde nekakav naučni doprinos, da su negde nekakav rad napravili. Pošto vidim, stalno se pojavljaju neki dečko, oni sa bradicom. Ja bih volio da vidim... Kako se... Čupić, doktor nauk, ne govorimo o gospodinu Čupiću. Znači, govorim ovde o onom mladiću koji se stalno... Dao sam vam imenu. Ja mogu da odmah govorim. Znači, 42 zahteva, navodno, stručnjaka, ali ne znam sam kako se da je licenca, ste stručnjak, su nešto što ne treba ni da se razgovara o tom. Znači, to je besmisleno. To je jedna gomila opštih fraza, opštih mesta, besmislice i tako dalje. Što se tiče predloga što su crta, cesi, transparentnost i tako dalje, oni davali, e to ćemo da razgovaramo. Ali to ovi Savez za Srbiju neće da razgovaraju o tome. Sada, gospodine Đukanoviću, izvrćete. Ne izvrćem, ne. Vrlo sam bio precizan. Evo sad ću da vam pročitam ovo. Slobodno, znači... Evo sad ću da vam kažem. Moram vas dozvoliti. Ajde, samo izvolite. Evo, ja sam parlamentarni, budite i vi, ako možemo konsenzus da napravim. Samo napravim. Evo, to su ti zahtjevi. Dakle, pristup medijima za opoziciju i promene u informativnom programu javnog servisa, smena članova REM-a, ukidanje funkcionerske kampanje, zahtev da predsjednik ne učestvuje na strani bilo koje liste, ostavke ministra kulture i državnog sekretara zbog stanja u sferi medijskih sloboda, zaustavljanje pritiska na birače. To su vama fraze i gluposti. To su čiste gluposti. To su gluposti? Čiste gluposti. Pazite sad tamo te zahteve, da smenite članove REM-a. Znači, da li su ti ljudi normalni? Kako ću ja da smenim nekoga koga je Srpska pravoslavna crkva predložila? Kako ste ga postavili? Kako sam ga bira? Da kažem crkvi, smenite vašeg čovjeka kog ste predložili. Ne smenjuju sveštenici. Gospodine Ćosiću, pravnik ste. Nego poslanici. Gospodine Ćosiću, vi ne možete da ih smenite. Možete. Ne možete. Ne možete. Imate član 16, stav 2. Mislim da je stav 2. Vrlo izrečito se kaže ovako. Da, neophodno je pribaviti mišljenje svih članova saveta, pa tek onda možete da eventualno pristupite razrešenje. Zaista mislite da njih 6 koji su tamo, da će oni sami sebe da nagrde
i da kažu smenite nas sve. Ne mislim da, ne mislim. Pa kako onda mislite da ih smenite? Izvinite, ne postoji zakonska mogućnost da vi njih smenite. Ja sam pitao gospodina Zelenovića na tom skupu. Izvinite, gospodine Zelenoviću, evo da se dogovore, pošto on je tražio da mi napravimo politički dogovor da njih smenimo, što je van pameti, to nije se radilo kod boljševika u Sovjetskom savezu. Znači, on je tražio da mi njih političkim dogovorom smenimo i da se onda dogovorimo po otprilike pola-pola svi da damo, partijski, onako da postavimo te ljude. Ja sam ga pitao, hoćete vi iz vašeg džepa da platite onda tim ljudima, pošto će svaku tužbu dobiti, zato što smo ih nezakonito smenili. Hoćete vi da platite iz vašeg džepa tu štetu građanima Srbije? Znate, to su zahtevi napravljeni tako, kao alibi zahtevi. Što se radi s nekim ko ne radi svoj posao po zakonu? Ovo su alibi zahtevi. Zašto oni da kažu sad mi idemo u bojkot? Pazite, da Aleksandar Vučić ne učestvuje u kampanji za svoju stranku, pa to nije normalno. Pa gde tu ima? Zamislite sad kad biste rekli... Imate u Britaniji, imate... Kako, evo Cameron, onaj... Imate u Švedskoj. David Cameron otvara festival u sred predizborne kampanje. Otvara festival. Hoćete reći da Cipras nije učestvao u kampanji Sirize? Ne znam za Ciprasa, ali znam da... Znate, znam Gelu Merkel, ona nije učestvovala u kampanji CDU-a. A nemojte, molim vas. Ajmo se pravimo. O čemu mi ovdje pričamo? Šta se radi sa ovim? Jel Orban nije učestvovao u kampanji Fidesa? Ili Salvini, recimo, nije učestvovao u kampanji svoje partije? Pa njegova vlast funkcioniše isto kao i SNS u Srbiji. Znači, hoćete sad da kažete da Italija kao članica Evropske unije po vama ne demokratska zemlja? Govorimo o predsjedniku Mađarske. Molim? Govorimo o predsjedniku Mađarske. Pa i oni su članica Evropske unije. Ali moram ovo da spitam, šta se radi s nekim ko ne radi svoj posao koji mu zakon dodeljuje da ga radi? RM ga sigurno ne radi. Pa to je vaše mišljenje. Znate, takav je zakon kakav jeste. Iskreno mene ako pitate, iz mnogo razloga bih ja volio da ti članovi REM-a nisu članovi REM-a, da to bude smenjeno. Ali to je nemoguće zakonski, neizvodljivo. Tako da sam taj zahtev, sam po sebi, je sumanut. On je napravljen tako da, vi kažete, pa ljudi, kako da to izvedemo? Oni kažu, evo vidite, neće vlast da nam izađe susret. Ja imaš 20 zahteva, pročitao sam samo neki od tih. Svi su sumanuti. Jedan od zahteva, to je genijalan zahtev, kaže, zabrana upotrebe mobilnih telefona na biračkom mjestu. Pa to je i sad zabranjeno. To je sada zabranjeno. Imate člana biračkog odbora, ako primetite da neko koristi mobilni telefon, izbacite ga napolje. A to je, pazite, to im je jedan od važnijih kao zahteva. Drugim rečima, ako ja vas dobro razumem, vi lično mislite i vidim po vašim stavovima da SNS praktično u stvari nema nameru ništa da menja kad su u pitanju zahtevi političkih partija, jer ne učestvuju ne vladine organizacije na izborima. Ono što su CRTA, CESID i Transparentnost predlagali... Oni ne učestvuju na izborima, to vam govorim. Nije tačno, znači mi smo rekli, evo birački spisak, kažemo, ljudi, šta hoćete? Evo, upišite ko hoćete, izbrišite ko hoćete, kažite šta vam ne valja u biračkom spisku. Šta sad, treba da vam se čestite što ste izbacili ljude koji nisu živi iz biračkog spiska, izvinite, molim se. Pa, gospodine Ćosiću, birački spisak od 2011. godine postoji. I tadašnja neka vlast je prva počela. Ja nisam rekao da je bio dobar 2011. uopšte. Pa li tada je neko počeo da vrši reviziju tog biračkog spiska? Danas je on nikada bolj, nikada sređeniji. I oni to znaju. Onda su odustali od biračkog spiska. Onda sledeće je bilo REM i RTS, pa kad su videli da to zakonski ne izvodi. Evo mi kažemo za RTS. Evo ja sam lično da se smeni ceo RTS. Lično sam za to. Nađite mehanizam zakonski kako to da izvedemo. Kako to mislite da izvedete? To je nemoguće na osnovu postojećeg zakona. Vi tražite nas da kršimo zakon. Pa onda kad su vidjeli da i to već više ne prolazi, onda su smislili sledeće, da Vučić ne može da učestvuje u kampanji. Pa na kraju će, i na kraju naravno, idete do tih besmisla da onda napuste kao oni su jako ljuti, napuste onda zasedanje, odnosno te razgovori sad glume kao uvređene mlade, da su oni kao povređeni nečim, neće s njima niko da razgovara. Mi hoćemo, ljudi, stvarno smo tamo došli u dobroj veri da razgovaramo sa svima. S kim da razgovaramo? Pa sa svima kogo dođe s druge strane. Ovo su zahtevi stotine hiljada građana koje demonstriraju već godinu dana. Vi pokušavate da... Znate koliko ljudi je potpisalo ugovor sa narodom? Vi pokušavate, gospodin Đukanović, da ponizite te građane. Koliko ljudi je potpisalo ugovor sa narodom? Ja vam govorim o zahtevima. Pa evo, tako. A 7.500 ljudi je potpisalo ceo ugovor sa narodom. Gospodin Đukanović, ja vam govorim o zahtevima ekspertske grupe, organizacije i pokreta 1 od 5 miliona, koji demonstrira već 10 meseci. A kako ste im dali to da su eksperti? Na osnovu čega su eksperti? Kojim je dao licencu da su eksperti? Malo što sam pominjao profesore. Pa isto s druge strane imate profesori na pravnom fakultetu. Kažete na ovo poštovanje, imali ste profesori na pravnom fakultetu. Pa imate s druge strane profesore sa pravnom fakulteta koji kažu, aman, ovo su besmisleni zahtevi. Besmisleni zahtevi. Koji to profesor kaže? Zato što, pa svako ko se iole bavi ustavno-pravnom materijom. Pa koji, kažete mi, ja sam pominjao imena. Kažete mi koji profesor je rekao. Pa izvinite, ja vas pitan ko s pravnom fakultete ovo podrža. Pa pomenuo sam dva profesora fakultete političke. Evo ja vam kažem, svi oni koji su između ostalog bili u podršci gospodinu Vučiću,
i našoj gradskoj listi, a ima ih mnogo i koji su potpisali, su apsolutno protiv toga. Znači, to je potpuno neracionalni zahtjevi, napravljeni tako da suštinski ne možete da to prihvatite. Dakle, svi zahtjevi su besmisleni, to je budalaština, nema govora o tome. Ovo je čista budalaština. Znači, tih 42 su čista budalaština. A što se tiče ovoga što crta transparentnosti o predlažu, mi želimo to da, o tome da pričamo. Ima vrlo racionalnih umesnih predloga i mi to hoćemo da usvojimo, dakle, i da implementiramo. Prihvatate predloge nevladinih organizacija koje ne učestvuju u utakmici, a ne prihvatate predloge političkih partija i građanskih udruženja koje protestuju već 10 mjeseci i koje učestvuju na političkim utakmici. Recimo, sada se pojavio, mogu da kažem, ovih pokreta slobodnih građana. Oni su dali jedan ovako papir, ima stvari koje su krajnje neracionalne, ali ima stvari koje možete da razgovarate i kojima možete da pričate, koje su konkretne, i mislim da eto, tu možemo da nađemo neki zajednički jezik. Mi zaista želimo... Sa Sergejem Trifunovićem. Sa Sergejem Trifunovićem, Zoranom Živkovićem, Draganom Đilasom, ako hoće da bude racionalan. Ovo je neracionalno. Hvala, moramo na pauzu, pa ćemo se vratiti ovom zanimljivom razgovoru. Vladimir Đukanović, narodni poslanik i član glavnog odbora Srpske napredne stranke, gost Presinga i televizije N1. Gospodin Đukanović, vam malo ste rekli da su svi ovi zahtjevi budalaštine i besmislice. Zato se pitam za još ali jedan... Ali molim vas, ako možemo sad, ako mislim, nije sad u redu da to... Na takav način... To su vaše reči, besmislice, rekli ste besmislene gluposti i budalaštine. Kako niste? Mogli da zamolim, znači, nije korektno da tako sada to pokušavate da izvrćete. Da, jeste rekli budalaština, gluposti, besmislice ili niste? Da, rekao sam, ali niste mi dopustili do kraja da završim. Znači, samo budite malo strpljivi. Znači, mi smo zaista na te razgovore išli u dobroj veri. Da možemo da postignemo nekakav dogovor, kako god. Problem je u tome što su oni davali ovakve zahteve koje su apsolutno neracionalni, neizvodljivi zakonski. Mi ih pozivamo, ljudi, vratite se da pričamo. I gospodina Đilasa, i gospodina Jeremića, i gospodina Obradovića, vratite se da razgovaramo. Ako ništa, probajte da uobličite tu nekakve zakonske okvire. Dajte da vidimo šta može racionalno da se uradi. Nemojte sa ovakvim kao ultimatumom, znate da je to zakonski neizvodljivo, znate da to ne može da se uradi. A vi to namjerno tako stavite da bi vam to bio alibi da ne izađete na izbore. Dobro, gospodine Đukanoviću, da li je budalaština zahtev da recimo Srpska napredna stranka ili kandidat Srpske napredne stranke nema 4 ili 5 puta više vremena od svih drugih kandidata zajedno u izbornoj kampanji na televizijama sa nacionalnom frekvencijom? Evo, imam jedan podatak za vas i za naše gledalce. Dozvolite mi, molim vas. Dakle, Biro za društvene istraživanja. Oni su baš onako sjajni, ali dobro. Evo da čujem šta su... Ma ne, oni su super. Znači, neozbiljni, jel? Ma vrlo su ozbiljni. Faktor plus je ozbiljni. Pa, a što sad ove druge etiketirate ako vam se oni ne sviđaju? Što eliminišete Biro za društvene istraživanja? Imate neki dokaz da ovo nije tačno? Ali ja nisam ništa rekao. Dobro. Ja sam rekao su super. Ajde da ostavimo gledalcima. Dakle, 2012. godine je ovaj grafikon Birodija. Tomislav Nikolić ima 15% prostora na 6 vodećih nacionalnih televizija. Boris Tadić je 23, dobro. Tačno, imao je više, bio je predsjednik. Dobro. Na izborima 2017. godine Aleksandar Vučić imao 40% medijskog prostora, svi drugi 60%, a prvi sljedeći kandidat je bio Vuk Jeremić, 10% prostora. Da. Je li to budalaština? Ili je to razuman zahtev u jednoj normalnoj zemlji koja pretenduje da bude demokratska? Prvo ovako, ja se zalažem, evo iskreno, najotvorenije se zalažem, da u predizbornoj kampanji Srpska napredna stranka uopšte ne bude prisutna u medijima. I da kompletno medijsko vreme se da opoziciji. Znači, kompletno. Ako treba na duele da nazovu, eventualno da idemo na TV duele. Jeste to rekli predsjedniku? Da, ja kažem to otvoreno. Znači, i na ovim skupama ja to otvoreno kažem. Znači, ja se zalažem da mi uopšte ne budemo prisutni. I svo vreme ovog sveta da se da njima. I naše ono što nama pripada da damo njima. Samo što nećete kažete jednu činjenicu vezano za 2012. i 2017. Znate, 2012. niste imali privatnih medija ovoliko. Nije tačno, ja sam radio na jednom. Ali mogu li ja sada da znam? Prvo, imali ste Studio B koji je tada bio također javni servis, gradska televizija. Da. Od 2010. do 2012. polovina 2012. Znači, tačno u 2010. godine Srpska napredna stranka koja je pobedila u Voždovcu i Zemunu,
nije se pojavila ni jednom. Ma nije tačno. Ma jeste tačno. Ma jeste tačno. Ma jeste tačno, zato što mi to čak i onaj novinar Istinomera priznao. Znači, 2010. godine, posle pobede na izborima u Voždovcu i Zemunu, dve velike, složit ćete se, beogradske opštine. Dobro. 2010. godine Đilas je zabranio da se mi pojavimo na gradskoj televiziji koju svi plaćamo. Ne, možda Studio B, možda na Studio B. Ja govorim na... možda, to je, izvinite, ja sam to plaćao. Kao građanin Beograda, znate. Ali evo, ja ću sad da vam kažem, ako mi dozvolite, ako mi meni dozvolite. Samo izvolite. Dakle, pred izbore 2012. ja sam radio na drugoj televiziji. Gospodin Vučić je bio gost. Ma nesporno, to je privatna televizija bila. Tako je, privatna. Gospođa Tabaković je bila gost pred izbore. Što se tiče privatnih televizija, ja molim, evo, pošto ne možete vi da utičete na uređivačku politiku ni vaše, ni bilo koje druge televizije. Ja molim... Kako mislite, ne možemo da utičemo na uređivačku politiku naše televizije? Pa ja ne mogu da utičem na... A vi? Ne može, niti bilo ko iz vlasti može da utiče na bilo ko. Kako SNS može da utiče na uređivačke politike nacionalnih televizija? Ali mogu li da završim? Znači, molim sve moguće urednike, vlasnike, privatnih televizija, zovite opoziciju što više. Nama odgovara da ih zovete što više. Ja svaki put navijam kad vidim Boška Obradovića ovde, to 5% nama rejting skoči. Ja molim ih da ih zovu što više i u što više duela da idu. To bi bilo fantastično za nas. Ali znaj, nemojte od nas da terate da zavrćemo urednicima uši i da im govorimo je ovog moraš, ovog ne moraš. Ja mogu da molim. I molim RTS. Preklinjem RTS da ih zove što više. Znači, ne znam šta želite više od nas da uradimo. Pogledajte vašu televiziju. Pa to je... katastrofa potpuno od nekog tog nedemokratskog, ovdje nema nikakvog dijaloga. I ja sam pravo kažem šokiran što sam ovdje pozvan, pa šokiran sam što sam pozvan, hoću da se uštinem. Nema dijaloga jer SNS neće da želi da dođe. Hoću da se uštinem ovdje što sam došao, ali pravo kažem, evo, ako ovo će doprineti nekoj relaksaciji, da će moći u buduće da imamo i razgovor i dijalog, super, svake čast. Evo, imali ste priliku dva, tri navrata da govorite ovaj nijedan. Ako pomenemo i druge televizije, ja mislim da je savjetnica predsjednika Srbije Suzana Vasiljević dala najbolji dokaz o neslobodi pet nacionalnih televizija, o zavisnosti pet nacionalnih televizija, pa tako što je iznala spisak od 16 ili 19, ne mogu se tačno setim, nezavisnih medija, gde je stavila jedan kao jedinu televiziju, a nije svrstala ni jednu televiziju s nacionalnom frekvencijom. Što ne pokaže to u fotografiju da ljudi vide, ja se ne stidim. Pa pričali smo. Pa da, pa dobro, slobodno ne pokažite. Dakle, ona je sama dala dokaz, jer na listu nezavisnih televizija nije stavila pet nacionalnih televizija. Šta znači nezavisna televizija? Pa ja vas pitam šta znači ako savjetnica... Dozvolite, molim. Šta znači termin nezavisna televizija? Ja vas pitam šta znači kad savjetnica predsjednika... Pa ja iskreno budem, nemam pojma šta je radila. Na listu nezavisnih medija ne stavi pet nacionalnih televizija. Televizija s nacionalnom frekvencijom. Znači da su zavisni. Kako je listu pravila, o čemu se radi? Gostovala je u emisiji, donela je listu medija za koje je ona tvrdila da su nezavisni, ja je nemam trenutno, ali je manje od 20 medija. A za koje je rekla da su nezavisni? Za N1, za tri... Znači vi ste nezavisni? Da, za nas je rekla da smo nezavisni, tri nedeljnika, dve dnevne novine i ostalo su portale. Pa vidite da se vlast pohvalila. Ja sad govorim o nacionalnim... Pa vi treba da budete sreći što vas vlast hvali, što ste tako nezavisni. Nacionalne televizije se zovu nacionalne zbog toga što program emituju na nacionalnim frekvencijama, koje su nacionalno dobro. Slažem se, ali ga i plaćaju. Pripadaju, da, ali pripadaju svim građanima. Molim vas, pa nemojte me prekidati. Pripadaju svim građanima Srbije i imaju vlasnici nacionalnih... Pa sad bi to isto mogu da kažem vama, pa ne, mogu isto vama da kažem, znate, i vaš kablovski distributer koristi nacionalne resurse koji isto pripadaju. Pa kako ne koristi? Koristi privatnu kablovsku mrežu. Pa nije tačno, koristi Telekomove resurse, kako, nemojte, molim vas, znači, a opet... Koje plaća? Pa plaća i ovi isto plaćaju frekvenciju. Jel vi znate šta je nacionalno dobro? Pa i ovo je nacionalno dobro. Izvinite, to što koristite Telekomov resursi, to je nacionalno dobro. Prema tome. Menjate teze, ali u redu. Pa ne menjam teze, nego vam lepo kažem. Ali, evo ja se slažem, ljudi, molimo televizije, molim svakoga, dajte što više zovite opoziciju. Što više zovite opoziciju. Evo, ako ovo će doprinuti da i ljudi iz SNS-a počnu ovde da dolaze, super. Uvijek su dobro došli, naravno. Znači, dajte... Mi ne prestajemo da zovemo ni državne funkcionere, ni partijske. Slažem se, evo, super ako je to tako. Samo vas molim, nemojte više onakve... Ovdje što može da se čuje o nama... Ako već hoćemo da govorimo o snižavanju tog nekog tona javnog diskursa, pogledajte recimo za najavu emisije koje ste vi imali.
I ne znam zašto vaš administrator na sajtu pušta onakve uvrede. To je jako ružno. Koje uvrede? Pa pogledajte samo komentare ispod. Pa to je zastrašujuće. Pa koje komentare? Citirajte neki komentar, molim vas, pošto jako vodimo računa o tome da ne propustimo nikakav govor mržnje, ostrašćene komentare. Ajte, biću zaista dovoljno pristojen da to u vašoj emisiji ne koristim. Znači, ipak vodite računa, jer tako ne doprinosite da se snize tenzije koje vi kažete da postoje. Evo, ajde pričamo o vama, gospodin Đukanović, pošto svi ovdje. Kako vi doprinosite, recimo, kad poslanici u parlamentu izričite molim vas, pa budite parlamentarni. Ja se izvinjavam. Ja pokušavam da vas slušam i da vam dam šansu da kažete sve što želite. Kažite. Nije korektno da vi ne date da postavite. Moja greška, prihvatam, izvinite. Koliko spušta toleranciju to kad vi poslanici, recimo Tepić, kažete Marinika, shvati, nećemo stati, aludirajući na jednu desničarsku preteću parolu ispisanu u grafitima. Pa nisam, vi ste to napisali. Jes. A ne izmišljali, napisali. Jes, napisao sam. Šta sam izmislio, izvinite? Napisao sam posle izbora u Lučanima, kada smo ih... Ne, napisali ste posle grafita preteći koji sadrže istu rečenicu. Ja nisam ni znao za taj grafit, gospodine Ćosiću, nisam ni znao za taj grafit. Dobro. Pa gospodine Ćosiću, hoću da vam kažem kompletnu istinu, znači, ako vas uopšte to zanima. Znači, cijela zemlja je znala, samo vi niste znali. Bili su izbori u Lučanima. Ja sam znao da nju to nešto nervira, to Marinika shvati, nećemo shvati, nisam znao ni zašto je nervira. I onda sam, ona je nešto, ona je između ostalog rekla, a šta je preteće Marinika shvati, nećemo stati, šta je tu pretnje? Vi ne vidite nikakvu pretnju, ste vidite taj grafit, mislim. Pa vidio sam, ne razumem, pa vidio sam posle, a šta je pretnja? Kako ste razumeli pretnje vama? Jugoslave shvati, nećemo stati, aludirao sam na to da nećemo stati s pobedama na izboru. Niste tako napisali. Pa ali odnosilo se, citirao sam njen tweet. Što je ona oko izboru Lučanima napisala, on sam rekao, pobeđivat ćemo se, između ostalog Marinika shvati, nećemo stati, a odnosilo se na pobedu Lučanima. Niste tako napisali, gospodine Đukanović. Pa na to se odnosilo, znači, pa nije, a šta je pretnja, evo objasni, šta je pretnja u tome? Hoćete da vam kažem ja šta je pretnja? Posle sam ne saznao da je neki britanski poslanik negde u Engleskoj štali rekao nekoj ženi poslaniku, između ostalog, tu neku parolu, pa je ona dal pretučena, stvarno nema... Bila je protiv Brexita. To sam ja tek kasnije saznao, pojma nisam imao čemu se radi. Bila je ubijena, gospodine Đukanović. Bila je ubijena, da. Znači, izvinjavam se, bila je ubijena. Stvarno nisam imao pojma o čemu se radi. Ja sam vidio tu nju nervira i aludirao sam isključio na izbor Lučanima. Znači, glupo mi je da o tome, i izlišno mi je, znači, evo, ako je ona shvatila to kao pretnju, ja se zaista duboko izvinjam. Nije bila, ni uludilo, ne bi tako nešto uradio. A kad, znate, meni kad neko napiše da će da mi siluje ženu, da će da mi pobije decu, da ću da budem obešen kad padnemo sa vlasti, da će da me nataknu na kolac, da će da me peku na ražnju, to... To izgleda sve demokratski rečnik. Ne, nije demokratski rečnik. Pa kako nije kada to se podržava? Molim vas, gospodine Đukanović, jedan dobar deo tih pretnji je usledio nakon što ste vi ovo napisali Mariniki Tepić i ja se podržavam. To je čitav lanac ili pretnje proizvode pretnje, to znate. Nije tačno, gospodine Ćosić, mnogo pre toga su mi pisali. Mnogo pre toga. Pa dobro, znam da su vam pretili posle toga i da bi uhapsio taj koji me pretio. Ali, znate kako, javnost je ličnost, pa se naviknete, međutim, zaista sam stvarno ako doživljavao sam. Ajme još malo o toleranciji kad za Novaka Đokovića kažete da je psihopata i idiot i kad na neki način vodite kampanju protiv njega, je li to rečnik? Molim? Gde sam vodio kampanju? To je kampanja, gospodin. Prvo nisam rekao konkretno za njega. Jeste. Ne. Ja sam napisao dole, uključujući i Novaka Đokovića, ali... Je bila situacija... A nemojte da podcenjujete inteligenciju naših gledalaca. Molim vas, gospodine Đukanović. Ajde, s vama i dopustite. Znači, ajde, gospodine Ćosiću, ja volim da pričamo precizno. Dešavalo se to u vremenu svetskog prvenstva. Citirao sam vas, gospodine Đukanović. Pa ja ću citirati bolje nego vi. Zato što je podržao Hrvatsku u polufinalu protiv Rusa. Tada je bio. Ne samo to, nego ja sam to generalno napisao. To je moj stav. Generalno, za svakoga... Da vređate ljudi, da govorite su psihopate, idiote. Za svakoga ko može da navija za reprezentaciju koja svoje pobede slavi uz Thompsona i veliča ustaške poglavnike. E, izvinite, zaista, toliki mazohista ne mogu da... Da li je gospodine Đukanović psihopate, idiot, predsjednik Srbije zato što mu je savjetnik Tony Blair, glavni jastreb u bombardovanju Srbije koji je bio svojevrsni zločin? Ja ne znam da mu je savjetnik, je to čovjek... Jeste, da. Jel imate dokaz? Pa imam. Raspisan je bio konkurs za savjetnika za Srbiju u kancelariji gospodina Blaira. Nemojte, molim vas. Ja vas pitam kako je savjetnik. Ja prima savjetničku platu. Ja znam za druge savjetnike koji su, ali za Tonija Blaira ne znam da je savjetnik. Ne znate? Ne. Da nema veze sa... Ne.
predsjedniku Srbije. Ne, ono što znam... Dosta ste neobavešteni za jedan poslanik. Ono što znam za kancelariju gospodina Blera, koja je jedna od najuspešnijih u svetu, to je što sam imao prilike da čitam, to je da su oni ovde radili onaj obuku ministara, posebno državne uprave, to je bilo negde 2014. 15. godine, mislim da je tako bilo, to sam čitao u novinama, a nisam znao da je ovaj savjetnik, prvi put čujem, da je on lični savjetnik. Nisam rekao da je lični savjetnik, rekao sam da je savjetnik, da je angažovan kao savjetnik. Čega? Srbije, predsjednika, predsjedništva, ne znam pa tačno. Pa morate biti jako precizni u tome. Znači, nemojte da sad, rekli ste da savjetnik predsjednik. Ja sad kažem, jel imate dokaz da li će savjetnik? Pa koga savjetuju ako ne savjetuju njega? Jel? Pa čekajte, ja vam kažem šta je bilo u štampi 2014. godine. Bilo je da njegova kancelarija radila određena predavanja, šta li je, savjetovanja ministrima, državnoj upravi. Zato što se njegova kancelarija, koliko ja znam, bavi ojačavanjem te državne uprave svuda u svetu, nisu ljudi jedno od najpoznatijih svetskih kancelarija. Znači, državni razlozi, jel? Pa između ostalog, znate, ako neko može da vam doprinese da vaša zemlja može da nađe negde neku prođu, da bude bolja, da može privredno da narasta, a meni se čini da su ekonomski razlozi ovde najvažniji i vidimo po porastu naše ekonomije. Hvala mu na tome. A iz kojih razloga, gospodine Đukanoviću, državnih? Jer recimo Gerhard Šreder, koji je bio kancelar u vreme bombardovanja Srbije, bio na mitingu SNS-a. Su tu državni razlozi isto ili su... Pa izvinite, gospodine Ćosiću, očigledno ste neobavešteni. Radi se o čoveku koji je u mnogo čemu skoro desna ruka Vladimiru Putinu. Radi se o čoveku koji je vodio Nemačku u vreme bombardovanja Srbije. Slažem se ja s vama. Za to sam vas pitao, ne za Putina. Slažem se, pa kažem ja. Znači da, niko njemu to neće doprosti. A znate, ako on je jedan od glavnih ljudi koji su u Gazpromu... Ako je bio na mitingu SNS-a, znači da mu je sve oprošteno. Ne možete se oprosti. Ne postoji mogućnost. Ja vas pitam iz kojih razloga je bio na mitingu SNS? Pa iz tog razloga, zato što su vam takvi ljudi potrebni iz mnogo... Šreder vam je potrebno. I Tony Blair. Pa i Tony, ali on nije bio na mitingu. I to je patriotski. A nije patriotski kad Novak Đoković priziva neku vrstu normalnosti u regionu. Gospodine Ćosiću, patriotski je ako vi uspete za vašu zemlju da pronađete negde prođu, da ona može da dođe do određenih državnika, ako ona može da napreduje, ako može neku investiciju da dovede, izvinite, on je jedan od ključnih možda ljudi za Severni tok, a to je mnogo važno za našu zemlju i odlično da imamo dobre odnose sa Gazpromom i sa Ruskom federacijom, koja bi možda mogao gospodin Šreder da nam realizuje. O čemu pričate? Pa to je patriotizam. Patriotizam što više ljudi da zaposlite. Ja mislim da ovo je jedno onako zaista iskreno patriotska vlast zato što je smanjila rapidno nezaposlenost i došli smo na svega 10% na evropski standard. To je patriotizam da zaposlite ljude, da dovedete fabrike, da ljudi rade, da izgradite puteve. A to je ono što vi nećete ovde često da pričate. I to je ključno. A dobro, čekajte, ne mislite da je recimo licemerno da vi sedite u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, ne, NATO-a, izvinjam se, u NATO-a. A znate šta je parlamentarna skupština NATO-a? Znam. Pa šta je? Pa dobro, vi ste član parlamentarne delegacije. Ali znate šta je tu uopšte? Znam, da, ali nema vremena da se tom raspravljam. To je veoma važna stvar. To je veoma važna stvar. Ja vas samo pitam da li je licemerno da Novaka Đokovića prozivate zato što je podržao Hrvatsku u polufinalu. Ja, gospodine Ćosiću, imam pravo nekada na neki svoj stav. Ja ne prozivam njega kao njega. On je legenda naša. Ma direktno ste njega prozvali. Ma gospodine Ćosiću, a mogu li da završim činjenicu? Znači, da, jesam za taj slučaj sam ga prozvao. Pa eto, jesam. Kao što bi ga opet prozvao. Kao što bi prozvao svakoga ko može da navija za Hrvatsku, ali to je moj stav. Ali ja govorim o njemu. Znači, ja govorim o njemu. On je legenda ovog društva. Zato što je, nema ljutiš, iz bazena gde je trenirao, a živi na Banjici. Znate, ja sam tamo rođen, 40 godina živi na Banjici. Komšija mi je. Na neki način. Znači, neko koji je uspeo iz bazena da dođe do toga da bude prvi reket sveta. I da je psihopata, jel? Ali ja govorim o jednom aspektu, sasvim drugo, kad kaže neko da navija za Hrvatsku. Se ne krajete što ste to rekli? Recite mi to na kraju. Morat ćemo završimo ovaj deo razgovora, pa ćemo se vratiti. Ne krajem se nikada za to što sam rekao da ko navija za Hrvatsku. Znači, apsolutno ostajem pri tome, jer zaista ne mogu da prihvati da neko može da navija za Hrvatsku. Direktno ste za Novaka Đokovića napisali da je psihopata. Ako mislite, evo što se tiče Novaka Đokovića, javno povlačim to što sam rekao za Novaka Đokovića. Hvala vam, idemo na pauzu i vratit ćemo se razgovor za minut dva.
Vladimir Đukanović, član glavnog odbora i narodni poslanik Srpske napredne stranke, gost presinke i televizije N1. Gospodin Đukanović, imam još možda samo 3-4 minuta, ali ima još par pitanja koje želim da vam postavim. Samo nemo ekonomskim uspesima države, to vas ne interesuje. Uglavnom sve, ali okej. Pa to kad dođe premijerka, ministar financija... Mi nemamo pravo da pričamo o tome. Imate pravo da pričate o tome, ali mislim da ste pre svega sagovornik za druge teme. Kako vi kažete, ja sam gost, vi ste domaćini. Evo, pitat ću za Kosovo, nije direktno vaša tema, ali ste narodni poslanik. Predsjednik Srbije je nedavno rekao, ako misle da ćemo priznati nezavisno Kosovo, da Srbije ne dobije ništa, varaju se. Iz čega bi se moglo zaključiti da bi predsjednik možda bio spreman da prizna nezavisno Kosovo, ako Srbija nešto dobije, neću da licitiram, ali me zanima vaš stav u pogledu rešenje tog kosovskog pitanja. Ako možete u najkraće da mi kažete šta, kao narodni poslanik koja... Imate li vi neki stav? Šta mislite kako će to se završiti? Ja imam, ali kad me jedno budete pozvali u svoju emisiju, onda ću možda da odgovorim. Evo, pozivam vas. Vi ste ovde gost. Ja moram kažem da nemam. Kao što 99% ljudi u Srbiji nema ideju kako će se to završiti. Ja imam svoj stav šta bih ja voleo. A ja vam kažem, da li ono što volite i ono što je realno je pitanje. Dobro je da se razgovara, ako se bude nastavio razgovor, a nisam uopšte optimista da će doći do bilo kakvog dogovora. To je ono što mene zabrinjava, kao i svakog građanina ove zemlje, i pretpostavljam da svakog to zabrinjava, a šta da se radi, tako je kako je. Vi ste jedan od retkih poslanika Srpske napredne stranke koji je protiv evropskih integracija Srbije, koliko ja razumem vaše političke... Pa nisam nešto specijalno oduševljen, ali to kažem moj stav. Znate, Srpska napredna stranka je onako suštinski, istinski demokratska organizacija. Imate pravo da iznosite svoj stav i svoje ideje. I ja nisam, nije to tajna, nisam nešto specijalno oduševljen sa evropskim integracijama, ali ja bi, koliko znam, niste ni vi. Tako da, eto, tu možda možemo da se složimo. Dobro. Evo za kraj jedno... Mislim, znam zašto niste, ali okej. Zašto nismo? To je sad, ajde da ne otvaramo tu priču. Ne mislim vaš televiznik, vi lično, ali okej. Ne znam na šta mislite i na šta ludirate, ali nema veze. Evo za kraj još jedna simpatična crta iz vaše biografije. Bili ste, doduše kratko neko vreme, predsjednik Skupštine državne Lutrije Srbije. Šta sam radio noću? Ne, neću se to da vas pitam. Obično ide to pitanje. Ne, nešto drugo hoću da vas pitam. Na to ste pitanje odgovorili više puta. Ali zanimljivo da ste, ako se ne varam, za doktorat prijavili temu pravna regulativa igara na sreću. Jeste. Neću ga završiti na pravnom fakultetu kod gospodina Vodinilića, Vesne Rakić Vodinilić. Došao sam do kraja, ali ostala je to ta disertacija, ispit koji gospodina Vodinilića koji nisam uspeo da položim, na kraju sam odustao, upisao sam na pravnom fakultetu i u Beogradu i u Nišu sad, znači državnim fakultetima doktorata, u Nišu stigao gotovo do kraja, ostala disertacija, ako uspem, uspem, u Beogradu nisam tako aktivan bio, ali... Znate, da biste pisali doktorsku disertaciju, potrebno vam je mnogo, mnogo vremena. A inače, što se tiče igara na sreću, da, ja sam se dugo godina time i bavio i odlično poznato zakonodavstvo. Vidim da ste aktivni na širenju, da tako kažem, kulture klađenja. Kako u tom smislu gledate na činjenicu da danas u Srbiji svako selo ima kladionicu, ali zato nema školu i dom zdravlja? Nema svako selo. Skoro svako selo ili manje mesto. Nije tačno. Tu je regulativa dosta otišla napred i ne možete tek tako više to da otvarate kladionice, a mislim da ide novi zakon o igrama na sreću, pa zato što ne možete prvo da biste otvorili, morate da budete ozbiljni priređivač, morate da imate najmanje 30 lokala i depozit koji nije ni mali. Ali već ima hiljade i hiljade kladionice. To je problem takozvanog ilegalnog tržišta i to je krenulo rapidno da se seče, tako da mislim da će tu ići se u mnogo boljem pravcu. Ali evo, kad smo već, što vi kažete na kraju, jako mi je drago što smo veliko se izrazgovarali. Htio sam ja vas nešto da pitam. Izvolite. Ako nije problem. Ne, vi, izvolite. Vi ste, znači, direktor. Tako je, da. I to je jako lepo. Ali želim samo vas pitam, zašto vam firma 4 godine unazad ima tolike gubitke?
Znači, meni je to fascinantno i volio bih to da mi odgovorite, jer nemoguće, evo, zato možda ne biste bili u Evropskoj uniji. U Evropskoj uniji bi vam neko pokucao na vrat i rekao dobar dan. Dobro. Dobar dan, zašto imate tolike gubitke? Ovde, nažalost, naš poreski sistem je jako loš i to vas ne pitali. Evo, to sam te vas pitan. Evo, kako ću da vam odgovorim? 7,5 miliona evra imate za 4 godine minus, a 140 zaposlenih. Da, pa mi smo... E, to je vrlo onako, a da ne kažem, imate još jednu, vlasnik ste ne druge firme, male, do duše. Ali koja sa jednim zaposlenim ostvaruje plus i to prilično dobro, svaka čast. Sa jednim zaposlenim toliki plus da ostvarite svaka čast. Pa mi je jasno kako je to moguće. Evo, to bih volio da mi objasnite, ali evo, drugi put. Kažite. Pa nemojte da postavite pitanje. Pa ne, ali bih volio biti to javno. Ja ću da vam objasnim zato što očigledno ne razumete biznis. Je li N1 telepa? Čekajte, ste me pitali. Ne govorimo o jedan, govorimo o firmi gde ste vi direktor. To je Adria News, Adria Media, ili Adria News deo. Znači, to je firma koja je zavisna od firme Adria SRL. Zašto ima tolike minuse? Evo, sad ću da mi objasnim. Dakle, Adria News Srbija nije televizija, ona je produkcijska grupa koja proizvodi program za N1 televiziju koja je registrovala u Luksemburgu i njen vlasnik je druga kompanija. I jedna i druga kompanija su deo... A što imate tolike minuse? Ne razumem koja... 7,5 miliona evra imate minuse u 4 godine, objasnite nam zašto. Zašto kompanija ima pola milijarde gubitka? Znači, mogu li ja da zaključim, ako kolega? Čekajte, hoćete li mi dozvolite da vam odgovorim ili nećete? Kažite. Tačno je, možda. Pa nije možda, nego ima APR vam je. Dobro, dakle, moguće je da jedan segment unutar sistema može da pravi gubitak, pa i 7 miliona, ali mogli ste da pronađete i podatak, molim vas. A vi ste jedina firma u Srbiji. Gospodin Đukanović, pa nemojte me sad prekidati, nije korektno, jel? Ne pitam zašto... Mogli ste da pronađete podatak da je grupa napravila pola milijarde. KPMG kao revizor vam je rekao da ste nivici rentabilnosti. Pa šta? Pa kako isplaćujete plate za 140 radnika, a imate toliki minus... To je meni fascinantno. Ili izbjegavate da plaćate porez na dobit. Majte, molim se. Znači, to je jedna stvar, ali ja razumijem da živite od pozajmice. Danas majka firma daje ćerki firme. Ali zašto? Bravo, govorili ste. Pa ne, ali zašto vi prijavljujete ovde toliki minus? E, to bi voljeli građani da znaju i mislim da je to nešto što je veoma, veoma važno. Ništa više. Odgovorili ste malo čas da živimo od pozajmice, eto sami ste rekli. Je li to protiv zakonite, gospodine Đukanović? E, sad je pitanje da li moramo do kraja. Zato što izbjegate porez na dobit. Ali u redu, to je sad već za porezke organe. Ja neću da govorim u ime kompanije, mogu da govorim samo u ime televizije. Ono što ja znam jeste da grupa pravi profit od pola milijarde godišnje prema tome. Fantastično. A koliko ste REM-u platili naknadu? Ili Ratelu, ili Sokoju, ili bilo kome? To je isto dobro pitanje. Ko? Televizije koje su registrane u Luksemburgu ne plaćaju REM-u ništa, jel? A znači, vi stulo, kako onda smete da imate politički program ovde, pošto ste strana televizije? Imamo svaki program, politički. A, gospodine Ćosiću, nije ste baš upravo, jer vi tamo to morate... Evo, ja bih samo želo građani pokažem. Ovo je, gospodo, moj pasoš. Nismo u Luksemburgu, u Beogradu smo. Pa? E, vidite, gospodine Ćosiću, trebalo je da ovo remitujemo u Luksemburgu, pa da se remitujemo ovde. E, to je problem. A vi proizvodite program u Srbiji, a ne plaćate nikakve nadoknade za to. I ne može niko da vas tuži. Što je najgore, imate, ja odgovor imam vaše advokatske kancelarije, ne može niko da vas tuži ako nekoga oklevetate. Jeste bili u Skupštini kada mi je premijerka objasnila da N1 radi u skladu sa zakonom? Ili niste bili? Ja nisam rekao da vi ne radite u skladu sa zakonom. Ja samo hoću da kažem. U nekim stvarima radite, u nekima ne, po mom sudu. U kojim ne radimo, izvinite, gospodine. Nemojte da iznosite klevete. Ja ne iznosim klevete. Znači, ja samo ovde govorim otvoreno o nečemu što jeste činjenica. Vi ovaj program ne emitujete sad u Luksemburgu. Vi ovaj program ne razumete. Ja veoma razumem. Ne, ne razumete. Veoma razumem. Ja vas pitam, znači, kako proizvodite program za lokalno tržište ovde, a registrovani ste u Luksemburgu i to vam je sedište u RTL. Čekajte, jeste me pitali? Ajde. Možete sačekati da završi? Kažete. Evo sad, pošto vidim da vam treba neki ozbiljan advokat da vam objasni kako funkcioniše zakon, a svi podaci o nama su javni. Javni, objasniću vam ja. Dakle, produkcijska grupa u Srbiji proizvodi program koji se optičkim kablovima šalje u centralu, odatle se šalje u Sloveniju, emituje se u jednoj zemlji, u Ljubljani. U jednoj zemlji Evropske unije. Koja je to zemlja? Slovenija. U Sloveniji emitujete, ovo se sad emituje u Sloveniji. Tako je. I sad prihod u Sloveniji onda prikupljate, pošto mi je 99% prihoda u inostranstvu. Opet ste me prekinuli, gospodine Đukanović. Znači, gospodine Ćosiću, bolje da ovde završi, nemojte se ukopovati dalje.
Molim vas, nemojte da klevećete. Ja sam sad objasnio. Ovaj program, budite ozbiljni, molim vas. Ovaj program se sada emituje u Sloveniji i remituje u Srbiji. A vi nađite nekog boljeg advokata koji će vam objasniti zašto N1 posluje po zakonu. Slažem se, ja evo, sjajno, u svakom slučaju, drago mi je da je slovenačka publika nas gledala. Gledala vas je slovenačka publika i bosanska i hrvatska. Puno pozdrav za sve u Sloveniji. Hvala vam na tom što ste bili gosti i odgovorili na svako moje pitanje. Ostanite uz N1, gost presinga večeras je bio Vladimir Đukanović, narodni poslanik i član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Prijetno večer.